Poštovani gledaoci, dobro veče, dobrodošli u emisiju Razgovor u studiju na kanalu Radio Televizije Sezam. Sa vama i nama večeras je gospođa Sanda Rašković-Ivić, predsednica Demokratske stranke Srbije, nekadašnji ambasador naše zemlje u Italiji i dakle žena koja je bila na mnogim bitnim funkcijama ovde u našoj Srbiji. Prvo, dobroveče, dobrodošli u naš studio. Dobroveče, još bolje vas našla i vas i gledaoci. Eto, dakle, puno je povoda za vaše gostovanje ovde. Vi obilazite redovno odbore Demokratske stranke Srbije. Kakva je situacija u Istočnoj Srbiji kada je vaša stranka u pitanju? Mi smo nekad bili ovde vrlo jaka stranka, međutim, nažalost, danas to nije tako. Mnogo stvari nije rađeno kako treba, sem toga umešao se i politički inženjering u poslednjih nekoliko godina, negde od 2008. na ovamo, ali svejedno konkretno za Bor, odnosno Borski odbor, mogu da kažem da nam je to jedan od najboljih odbora u ovom delu. Oni su prešli cenzus, oni su pravi DSS-ovci i ljudi koji apsolutno podržavaju našu snažnu opozicionu politiku. Svakako imamo primera da zaista u nekim opštinama je DSS jako ispod cenzusa, da je došlo do nekih podela u vašoj stranci, do odlaska nekih ljudi iz vaše stranke. Pa generalno na nivou Srbije, kako je trenutno stanje u Demokratskoj stranci Srbije? Što se tiče Demokratske stranke Srbije, ja moram da vam kažem da sam ja preuzela stranku koja je bila u prilično žalosnom stanju. Naš je, kao što znate, predsednik dao ostavku, predsednik dugogodišnji i osnivač stranke. Šest meseci je bio vršilac dužnosti predsednika stranke, posle smo imali izbore, gospodin Koštunica je posle tih izbora sa jednom grupom starih članova napustio stranku, međutim, u međuvremenu mi smo dobili oko 1500 novih članova. Ja sam prosto oduševljena što smo mi dobili toliki broj članova i gledajući njihove biografije i upoznavajući se s njima, ja sam vidjela da su to svi od reda vrlo zlatni, vrlo moralni, vrlo pristojni ljudi koji ulaze u Demokratsku stranku Srbije isključivo i samo zbog njene politike. Jer mi smo danas stranka koja nije u parlamentu, koja ne može da vam da upravni odbor, koja ne može da vam zaposli dete ili da vam zaposli ženu ili muža, ali mi smo stranka koja je uvela moral u politiku i zato sam rekla kome je do morala, neka dođe u Demokratsku stranku Srbije. Mi smo stranka koja je sistemski mnogo drugačija od sve ostale opozicije, jer mi smo veliki evrokritičari i mi se zalažemo protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, protiv ulaska Srbije u NATO, za očuvanje Ustava, za očuvanje Kosova, za vraćanje ekonomije u srpske ruke. Zalažemo se protiv rasprodaje zemlje, rasprodaje resursa, kao što je rudnik u Boru, kao što je Vojvođanska zemlja, kao što je Telekom, kao što je Elektroprivreda Srbije ili aerodrom. Mi se zalažemo takođe za nešto što se zove ekonomski patriotizam, odnosno da se privreda Srbije, da se sama Srbija vrati svom narodu u ruke i da ne bude briselska kolonija, što je ona, nažalost, i postala. Jer zaista samo slobodna Srbija, a ne briselska kolonija, mogu i da otvore i nova radna mesta, da vrate dostojanstvo i da ovoj zemlji krene na bolje. Nedavno ste na obeležavanju vaše stranačke slave Đurđevdana rekli da, znači, uputili ste jako oštre reči sadašnjoj aktuelnoj vlasti. Kažete da oni bukvalno izdaju zemlju. Sadašnja vlast se ponaša strašno. Evo, pre neki dan je gospodin Vučić na Wall Street Journalu dao izjavu da će da menja Ustav i da će iz Ustava biti izbačena preambula koja definiše Kosovo i Metohiju delom naše zemlje, odnosno delom Srbije. Sve ono što su naprednjaci obećavali 2012. godine, sve je negde palo u vodu. O Kosovu ne treba ni govoriti. Kosovo su praktično predali Albancima i to
su uradili tako perfidno da su se odrekli i dela teritorije, ali odrekli su se i svojih ljudi, odrekli su se Srba, koje su dali kome? Dali su ostrašćenim albanskim antisrbima, jer ta kvazi državica nije ništa drugo nego jedan antisrpski NATO-Vašingtonsko-briselski satelit. Onda pogledajmo kako nam izgleda ekonomija. Mi smo zaduženi 25 milijardi evra. Onda kada je Demokratska stranka Srbije sišla s vlasti 2008. godine, ukupno zaduženje je bilo 8 milijardi evra. Za 8 godina, za 7 godina, tačnije 7 godina, to je poraslo za 3 puta sa još malo kusura. Znači, danas imamo 25 milijardi evra. Danas imamo situaciju da se govori o prodaji Telekoma, o prodaji svega živog. Otete su plate i penzije. Imamo neke sulude projekte kao što je ovaj Beograd na vodi, gde je uveden lex specialis, jedan od najkoruptivnijih zakona koji će od naroda tamo da uzima teren od po 19,5 evra po toj ceni, a onda da ga daje nekim investitorima sumnjivim iz sveta koji će možda sutra zarađivati po 5.000 evra na tom kvadratnom metru. Možda ćete vi reći, pa šta se nas tiče, Beograd, to je daleko i to je Beograd. Pa kao što je sa Beogradom, tako može isto i sa Zaječarom. Kao što je sa Kosovom, koje je dato ovako, tako može i sa celokupnim istokom Srbije, jer kogod od Vučića i njegovog SNS-a nešto traži, onaj to odmah i dobije. Prema tome, mogu mirno i da se, ne daj Bože, ali potpuno je moguće da se tu pojave i apetiti nekih drugih zemalja u okruženju koje mogu, evo, da se opsete i da nešto traže i, naravno, zbog ljubavi prema Evropskoj uniji, zbog tog evrofanatičkog stava da Evropa nema alternativu, to može i da se dogodi. Dalje, recimo, okretanje leđa Rusiji kroz uvođenje sankcija Rusiji, to je potpuno jasan uslov Evropske unije i to je već nekoliko puta rečeno. Što to znači? To znači da ćemo mi ostati bez jedinog prijatelja koji ovde imamo, kojeg ovde imamo negde, ajde da kažem, u regionu. Nama je prijatelji Kina, nama je prijatelji Brazila, no, ali oni su negde dalje i meni su Kinezi, kad sam vodila Kosovo, rekli da Kinezi gledaju Ruse i kako rade Rusi, tako će se oni ponašati, jer ipak oni podržavaju, naravno, teritorijalni integritet Srbije, ali Srbija je daleko, a Rusija je nekako više okrenuta ka Srbiji i zbog našeg zajedničkog porekla, i zbog vere, ako hoćete, i zbog neke ekonomije, zbog energetike koju mi imamo, ali evo, i zbog energetike vidimo šta se dešava danas u Makedoniji, prema tome to nisu nevažne stvari. Bavite se, naravno, i unutrašnjom i spoljnom politikom. Moram da vas pitam ovo, vi se kažete nećete okrenuti leđa Rusiji, zalažete se za tešnju saradnju s Rusijom. Kako vi posmatrate uopšte aneksiju Krima? Da li to nekako paralelišete sa Kosovom ili ne? Da li se vi slažete sa aneksijom Krima od strane Rusije i da li treba poštovati teritorijalni integritet Ukrajine, recimo? Vidite, Krim nije isto što i Kosovo i Metohija. Kada je posle Drugog svetskog rata Ukrajina kao neko ko se borio u okviru Sovjetskog saveza zajedno sa Rusima, sa Belorusima, Azerbejdžancima protiv fašizma, kad su se osnivale Ujedinjene nacije, onda je Ukrajina kao osnivač Ujedinjenih nacija bila bez Krima. Krim je tada pripadao Rusiji. Krim je u okviru iste države, Sovjetskog saveza, samo tako dat Ukrajini za vreme... Administrativno dat Ukrajini za vreme Nikite Hruščova. Ja moram da se osvrnem malo i na istoriju. Znači, ne samo na ovu noviju istoriju, nego i na staru istoriju. Vidite, na Krimu je kršten knez Vladimir, ruski knez Vladimir, 988. godine. Rusija je krštena na Krimu kao što je na Kosovo i Metohiji krštena Srbija. Tamo gde ste kršteni je vaš zavičaj i taj zavičaj vama pripada. I mi ne možemo da kažemo, e sad samo teritorijalni integritet Ukrajine. Moramo stvari sagledavati etnički, moramo sagledavati istorijski, moramo sagledavati psihološki i po nekoj pravdi. Nisu isto Krim
i Kosovo i Metohija. Nisu isto. Zato što je Krim kolevka ruska, kao što je Kosovo i Metohija kolevka srpska. Nije Krim kolevka ukrajinska. Sem toga, on je tako jednim ukazom dat Ukrajini pre nekih 50 godina je dat Ukrajini, prema tome ne možemo da kažemo da je tu Ukrajina iz Krima ponikla, pa sada to Rusija otela. I još nešto da kažem, upravo oni koji rade na rasparčavanju naše zemlje, koji nama otimaju Kosovo i kažu gledajte političku realnost, gledajte u budućnost, Kosovo je albansko, Albanci su se tako izjasnili, sada su najveći zaštitnici teritorijalnog integriteta. Pa ajde, ljudi, dogovorite se šta ćete da štitite i kako, pa da se i mi postavimo. Ipak, okosnica vaše politike jeste i odbrana Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Pa moram da vas pitam, evo, poslednji događaj u Makedoniji i događaj uopšte na Kosovu su nekako, bar se tako meni čini, povezani. Ja potpuno delim vaše mišljenje, to je i tekako povezano. Ja bih rekla sledeće. Naime, bila je pogreška duvati albanskom separatizmu pod krila i s njim pregovarati, jer danas nezavisno Kosovo, a sutra Velika Albanija. To je jedan politički deo. Drugi ekonomsko-politički deo, koji se ne tiče samo Albanaca, jer ovo se tiče samo Albanaca, ovo se tiče i međunarodne zajednice, odnosno Zapada, tačnije Vašingtona i Brisela. Svi mi znamo da je Južni tok propao zbog Bugarske, koja je bila slomljena tako da nije moglo da se krene od Crnog mora kroz Bugarsku, Srbiju, pa onda dalje, nego je onda nađena jedna alternativa, takozvani Turski tok, koji bi išao od Rusije preko Turske. Grčka je za, Srbija bi trebalo da bude za, mislim da jeste, za je i Mađarska koja će to sutra primati, a vidim i Austrija je vrlo zainteresovana. Jedina zemlja koja je između Grčke i Srbije jeste Makedonija. I Makedoniju treba destabilizovati. Kako ćete je destabilizovati? Pa vi tu imate uvek albanski faktor. Koga lako možete da gurnete? Makedonci su imali ohridske sporazume, sva što su oni imali 2001. godine je za njih bio jedan težak period. Potom su, eto, malo stvar gurnuli po tepih, onda su, nažalost, 2008. godine priznali Kosovo i sad se vidi da je to bila greška, to priznanje Kosova, zato što su možda mislili da će oni u tom trenutku nekako kupiti vreme za sebe ili da će ti apetiti separatistički albanski biti zadovoljeni. Međutim, tim apetitima nema kraja, a ti apetiti su 2008. godine bili nezavisno Kosovo, ti apetiti su danas otvoreno Velika Albanija, u koju ulazi i Makedonija. E sad, kad vi imate jedan takav faktor, a kad imate i situaciju da je Makedonija ta kroz koju treba da prođe Turski tok, onda ništa lakše nego da se napravi velika gužva koja je napravljena, da se napravi krvoproliće koje je napravljeno. I zanimljivo je da se to radi upravo u Kumanovu. Nije urađeno u nekom drugom delu Makedonije gde nije predviđeno da taj Turski tok prođe, nego se tačno na koridoru to uradi. Pa znate, ja moram ovde sada da citiram Henrya Kissingera, koji je jednom prilikom u svojoj knjizi, sjajnoj knjizi Diplomatija, rekao: to što sam ja paranoidan ne znači da mi ne rade o glavi. Zaista rade nam o glavi. I naravno moramo da kažemo nešto i o odnosima Srbije sa susedima. Hrvatska je tu prva. Imamo novu predsednicu, imamo istupe Ruže Tomašić koja je u Evropskom parlamentu, koja je zaista loše pričala o Srbima. Kako vi, kao neko ko je rođen tamo, ko je odatle, kako vi posmatrate celu tu situaciju? Mene situacija u Hrvatskoj jako brine, zato što ja vidim jednu ustašoidnu politiku koja se sve vreme provlači i nikako da splasne, čak i u trenutku kada je Hrvatska u Evropskoj uniji već evo 2 godine.
Nekako su Srbi u Hrvatskoj verovali da će ulazak Hrvatske u Evropsku uniju relaksirati odnose, da će Hrvatska biti dužna da poštuje ljudska prava, da poštuje imovinska prava. Međutim, ništa se od toga nije desilo. Hrvatska politika je i dalje ostala praktično talac i zatočenik jedne proustaške politike, udruženja ovih vojnih iz Domovinskog rata, militantnog krila Hrvatske katoličke crkve koje je tamo vrlo jako i proustašoidnih elemenata koji, nažalost, u hrvatskoj politici zauzimaju dosta jaku poziciju. Sve ono što se izjavi, znate, ovdje u Srbiji, ja bih i na to pledirala, sve neke ružne izjave koje neki naši političari daju se kao bumerang obijaju o glavu upravo Srbima koji žive u Hrvatskoj, koji treba to da sve podnose, koji treba tamo da rade, koji treba da šalju decu u školu, koji treba da konkurišu za posao, koji treba da tamo dišu taj vazduh i piju tu vodu i žive zajedno sa svojim komšijama. Ali situacija je jako zabrinjavajuća, odnosi nisu dobri, oni ne mogu da se poprave tako da Srbija sve tera pod tepih. Srbija mora da otvori određena pitanja, mora da otvori pitanje Bečkog sporazuma, da samo otvaraju pitanje Bečkog sporazuma kao i Briselskog, već bi mnoga pitanja i za Srbiju i za izbeglice u Srbiji i za ljude, naše sunarodnike koji su ostali da žive u Hrvatskoj bila rešena. Treba se postaviti pitanje stanarskih prava, pitanje imovine, pitanje konvalidacije staža, pitanje prava na pismo, na jezik, na slobodu izražavanja. To je sve nešto o čemu dve države treba otvoreno da razgovare. Kakvi su planovi što se tiče Demokratske stranke Srbije u narednom periodu? Vi s kim planirate saradnju u predizbornoj koaliciji? Da li mislite da su izbori vrlo blizu ili nisu blizu? Ja mislim da su izbori blizu. Po redu vožnje, naravno, izbori bi trebalo da budu za 3 godine. Međutim, oni će biti brže. Po redu vožnje također, izbori lokalni i pokrajinski bi trebalo da budu za manje od godinu dana. Bilo je neke reči da će to biti u decembru, ali ja mislim da će početkom naredne godine, 2016. biti spojeni svi izbori, i republički, i pokrajinski, i lokalni, i da će na taj način Vučić i Srpska napredna stranka pokušati da premoste tu jednu nesigurnost koju oni imaju kako će proći na lokalu, kako će proći u pokrajini. U pokrajini imate druge stranke koje su dosta jake, ne zna se s kim će da idu stranke manjina, tako da je to sve dosta neizvesno, a i kad imate izbore za lokal, onda ne možete, mislim u celoj Srbiji, onda ne možete slati batinaše kao što ste slali u Vrbas ili u Mionicu ili u Lučane da biju ljude i da ih tamo zastrašuju. Morate ponuditi nešto drugo, a ovako republičkim izborima se vuče cela stranka prema gore i postoji šansa da izbori zaista budu raspisani na svim nivoima. A i sem toga, toliko su već ovi Srpske napredne stranke toliko su upackali, da tako kažem, i na polju ekonomije i na polju spoljne politike i na državnom planu, da oni treba da sebi osiguraju neki put, neku novu podelu karata, jer ako se Vučić u nečem odlično snalazi, onda se on snalazi u izborima. I naravno, s kim će DSS? Demokratska stranka Srbije 8. januara sa grupom intelektualaca i pokretom Dveri potpisala božićni proglas. To su određene tačke oko kojih smo se mi složili. To je odnos prema Evropskoj uniji, odnos prema NATO paktu, prema
Rusiji, prema Kosovu, prema Ustavu, prema ekonomiji, prema kulturi. Ono što je važno jeste da se tom našem patriotskom bloku pridružuju i drugi pojedinci, pridružuju nam se organizacije, neke manje stranke sa lokala i mi ćemo gde god je to moguće izaći zajedno u patriotskom bloku, znači u bloku koji je okupljen oko koalicije Demokratska stranka Srbije pokret Dveri. Mi ćemo to uraditi i na lokalu, i na pokrajini, i na republici. Negde gde to nije moguće, ili u više nacionalnim sredinama, mi ćemo tu pustiti da ljudi izaberu sami s kim će i kako ići, jer ne možete vi da tražite u jednoj Subotici, koja je veliki grad, ali više nacionalna sredina gde Srba ima manje, ili u nekom Bujanovcu, ili u nekom Prijepolju, ili Tutinu. Evo, Boro, imamo primjer saradnje DSS-a i Vlaške narodne stranke. Da, da, da. Vi tu ne možete da terate ono čistunstvo i da kažete ne sme da se ide sa Srpskom naprednom strankom. Da. I naravno, da li u tom patriotskom... Ili sa Demokratskom strankom, da li... jer i ona je tu uključena, pošto mi imamo i otklon prema Demokratskoj stranci, koja je, nažalost, udarila temelje raspadu države sa Tadićem još 2008. Da li ima tu u patriotskom bloku mesta i za Srpsku radikalnu stranku možda? Nakon povratka Šešelja, Srpska radikalna stranka je zauzela jedan novi stari kurs. Šešelj je čovek koji nikad nije išao ni sa kim u koalicije. On će izaći sam, znači radikali izlaze sami i nije ništa strašno kad evroskeptična opozicija i anti-NATO opozicija izlazi u dve kolone na izbore, jer imamo evo i evrofanatičnu opoziciju koja izlazi kao SNS, kao SPS, kao DS, kao, ne znam, Čankova liga i tako dalje. Prema tome ništa to nije strašno da se izađe u dve kolone. Šta ćemo sa Beogradom? Da li će DSS izaći iz koalicije na nivou beogradske gradske vlasti? Vidite, o tome će odluku doneti Gradski odbor grada Beograda i predsjedništvo stranke. Ja imam pravo da imam i svoje mišljenje. Ja ću, naravno, nije mi problem ni da budem preglasana čak. Ali ja zaista smatram da onog trenutka kada je uključen lex specialis u celu tu stvar, to je jedan koruptivni zakon, zakon gde mi imamo, Narodnu skupštinu koja je ušla u igru, to je prestalo da bude lokalni projekt, to je postao projekt republički, državni i ja mislim da iz principijelnih razloga Demokratska stranka Srbije ne treba da bude na nivou grada. Ja ne govorim o gradskim opštinama. Gradske opštine jesu komunalna pitanja. Beograd na vodi nije komunalno pitanje čim se umešala Narodna skupština. I ovako, da se malo osvrnemo na ekonomiju. Kažete, ove ekonomske mere vlade Srbije, mere štednje, kažete, šta kažete zapravo za njih? Da li su one dobre ili nisu dobre? Te mere štednje nisu dobre zato što je narod opljačkan. Jeste da smo se mi malo fiskalno konsolidovali i zatvorili smo neku rupu u budžetu, ali to nije dobro jer narod je opljačkan, narod više nije sad u krizi, narod je u agoniji, mi živimo u bedi, mnogi žive na ivici gladi i to nije način kako vi rešavate stvari. Stvari treba rešavati na drugi način. Treba prvo naplatiti poreze od svih, pre svega poreze od bogatih ljudi. Treba prestati sa partijskim zapošljavanjem i sa partijskim vođenjem velikih preduzeća. Ne treba prodati Telekom. Treba dovesti menadžment koji će dobro voditi, iako u Telekomu postoji menadžment koji dobro radi, jer 5 milijardi dinara Telekom svake godine ubaci u budžet. Ali ja govorim o nekim drugim firmama, govorim o elektroprivredi, govorim o... Mislim da tamo nema viška zaposlenih, recimo? U elektroprivredi ima viška zaposlenih. I u svim javnom sektoru Srbije. Pazite, i u javnom sektoru imate viška zaposlenih. Kako to rešiti po vama? Međutim, vi to ne možete rešiti tako što ćete ljude isterati na ulicu i od njih praviti socijalne slučajeve i kriminalce. Evo, recimo, mi privlačimo strane investitore.
ja svakako jesam za to. Ali nisam za to da stranom investitoru po radnom mestu dajemo 10.000 evra. Ja mislim da taj novac treba da bude prebačen na domaći teren. Sad zamislite vi ovde u Zaječarskoj opštini. Šta bi mogao neki mali poljoprivredni proizvođač, neki stočar, da uradi da mu država da 10.000 evra? Ili neko ko je zanatlija. Ne da dobije po zaposlenom, nego da dobije po gazdinstvu, po zanatskoj radnji. Znači, ja ne govorim po čoveku, nego govorim po jedinici, po seoskom gazdinstvu, po zanatskoj radnji. Taj novac bi mogao da preporodi Srbiju. Jer ako vi imate nekoliko hiljada ljudi koji se zapošljavaju od strane stranih investitora, pa vi svakom date po 10.000 evra, vi ste bacili ogromnu količinu para. Tako da pare treba, para nema, ali ono koliko ima treba bolje rasporediti. I kad bi se bolje rasporedilo, onda bismo mi imali podsticaj. Imali bismo da se tu neko zaposlio, da je neko počeo da radi, da proizvodi, da akumulira neki kapital. Treba ući u ozbiljan rat sa bankarskim sistemom. Narodna banka Srbije ne sme da bude menjačnica. Ona mora da bude garant srpske privrede. Banke, ne treba sistem da štiti banke. Banke treba da budu servis građana, a ne da država štiti banke. Znači, to treba odmah... Imamo situaciju sa kreditima u švajcarskim francima, kako bi to rešiti? Tako je, mislim, ti krediti, prvo, ja mislim da mi kao država ne smemo da imamo kredite u stranoj valuti. Ako mi govorimo da smo suverena država, onda ne treba da budu krediti u stranoj valuti. Minimum neki koji bi mogao da se uradi jeste da se krediti daju u dinarima i da se onda izračuna neka stopa negde, a ne ovako da vi ostavite 20.000 i to su uglavnom mlade porodice koje imaju malu decu, da ih ostavite tako nasred polja, nasred puta sa užasnim ratama koje ne mogu da plaćaju. To je guranje ljudi da beže iz zemlje, guranje ljudi u socijalne slučajeve, pa ako hoćete i u kriminal. Da. I koji bi na kraju, bliže nam se emisija kraju, koji bi na kraju bila vaša poruka gledalcima ovde u Boru, gledalcima u Timočkoj krajini? Ja bih poručila gledalcima u Boru i u Timočkoj krajini da ne veruju televiziji, da ne veruju dnevnicima, da ne veruju šarenim lažama, nego da više veruju svojim očima. Rekla bih mu, gasi televizor, otvori oči, vidi kako ljudi oko tebe žive i biraj, daj podršku onima koji se zalažu za sve obrnuto od ovoga zašto se zalažu ovdje. Hvala vam puno, puno sreće u daljem političkom radu i vašem životu i nadam se da ćemo se ponovo vidjeti ovdje u Boru. Hvala, nadam se i ja. Hvala lepo. Hvala puno, poštovani gledaoci, vaši i naša gošća u emisiji Razgovor u studiju na kanalu Radio Televizije Sezam, bila je Sanda Rašković-Ivić, inače predsednica Demokratske stranke Srbije. Hvala vam na pažnji, prijatno veče, ostanite uz naš program.